Ja bih da se osvrnem na tok sednice, znači govorio bih o sednici koja je održana prošle srede. Naime, mi smo iskoristili legitimno pravo da prekinemo tok skupštine iz, naravno, opravdanih razloga. Opravdani razlozi su ti što je vladajuća većina bila obavezna da pročita informaciju, znači da informiše odbornike. Takođe, konstantno je za vreme trajanja skupštine kršila poslovnik, na što smo mi reagovali i Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu poslali smo prigovor sa dokazima, uz to smo poslali naravno i disk o toku cele sednice. Šta vladajuća većina takvim ponašanjem hoće da prikrije? Oni hoće da prikriju privatne bahanalije Vladana Vasića, propadanje pirotske privrede, sami znate šta se i kako dešavalo sa 1. majem, znate koliko je ljudi ostalo bez posla u pirotskoj opštini za vreme vlasti njihove, zatim besomučno trošenje para iz budžeta za doradu ili popravku onoga što nisu napravili kako treba, na primer trg, vešto skrivaju koliko će koštati građane Pirota održavanje bazena, u bazenu se mnogo priča, ali ja mislim, odnosno mi smo pri stanovištu da će to ipak jako puno koštati građane Pirota. Zatim, usmeravaju realizaciju budžeta kad predstojećim izborima, što se vidi iz realizacije budžeta koje su podneli na prethodnoj skupštini i nenamensko troše sredstva, znači oni prikrivaju nenamensko trošenje sredstva iz budžeta. Sve ovo su jako dovoljni razlozi da mi reagujemo onako kako smo reagovali, jer je to bio jedini način da se ovo što sam kazao spreči u budućnosti.